treba da idete u bioskop i možda vam je neko ovaj video poslao s razlogom, pošto je ovo naš serijal, nemoj biti taj lik, to jest L1K. Nemoj biti taj lik! Kao i uvek, čitali smo vaše komentare, vidimo da želite još bioskopa, tako da zgrabite kokice, zgrabite fantu i uživajte! Inače, fun fact, prva epizoda koju smo ikad snimili za ovaj serijal se zvala Nemoj biti taj lik, bioskop. I snimili smo je na istoj lokaciji gde i sad, a to je Arena Cineplex, mesto gde mi se i rodila ideja za ovaj serijal. Tako da, ovo je dosta posebna epizoda za mene lično. Neke stvari smo već spomenuli u prvoj epizodi, ali ovde ćemo eto biti malo konkretniji. Evo recimo, primetio sam da je jedan od glavnih razloga zašto ljudi kažu da neće da idu u bioskop da pogledaju film, zbog toga što deca stalno pričaju tokom projekcije. Njega! Ma da. Mislim, slažem se, nemojte biti likovi koji pričaju tokom filma, niste jedini u sali, ali se ne slažem toliko sa tom izjavom samo deca pričaju tokom filma, ko je pustio decu u bioskop? Filmovi nisu za decu! A, brate, ne pamtim kad sam poslednji put bio u bioskopu da gledam film. A ti? Pa, super sve, ali kad dođem u bioskop i onda mi nekad deca tu konstantno nešto komentarišu i... Dobre. Ma, užas, ne mogu da... Deru se, brate, i ne mogu da gledam, ono, ću da vidim taj, da vidim kameru, da se skoncentrišem, da vidim, ne, taj character da development, uopšte, znaš, da vidim kao da čujem muziku, da čujem, znaš, ono, okej, okay, puste ih roditelji, ono, da gledaju se društvom, ali nemoj, brate. Šta će da ih puštaju, bre, mi znam, ovo razumeju. Sva će njih da puštaju, bre, neki muvala iPad i to je to, mi znam, oni razumeju ovo šta se dešava uopšte. Ej, jel može malo tiše? Pokušavam da gledam Patrolne šape. Da, prekinuli ste Chase-a. Možda ste i vi nekad likovi koji pričaju tokom filma? Inače, čas izuzecima, Taylor Swift Eras Tour, mua, fenomenalno iskustvo, svi su pevali, odlična energija, za ponoviti. Inače, meni što onako upotpuni to bioskopsko iskustvo su kokice, sok, da možeš lepo se zabaciš i uživaš u filmu. Sve dok se u sali ne pojavi osoba koja je krišom unala gricka lice koje šuškaju. Mislim, s razlogom se kokice ovako dobiju u bioskopu pošto to ne šuška, tako da, molim vas, nemojte biti likovi koji krišom unose gricka lice, to se jako čuje. Nekad bude i gore nego kad neko priča. Neko nese kese koje šuškaju, a neko donese i čitavu gozbu. Ova scena je inspirisana istinitim događajem. Vamo, brate. Stefane. Jo, kako je lijepo. Stefane, rekao sam ti nemoj da nosiš gricka. I zašto nosiš ceo švedski sto? Ma neki je švedski sto, ma neki je švajcarski sto. Pogledaj kako je lepo, jutro si spečeno. Stefane, sve ćeš da umastiš ovde. Pa šta, ako umastim, neko je plaćen da to pobriše. Stefane, svi nas gledaju, ajde molim. Čega se ti, bolan, stidiš? Što si sa sela? Jesmo si sa sela? Evo ljudi, držite, evo vide ove gibanice, jutros mama pekla, drži, drži ovo, vidi ovo nešto, ujna eksperimentisala, ne znam ni šta je. Jednom u grad dođemo i ti uradiš ovo. Evo imam i gibanice, drži ovu teglu, otvare krastavaca. Inače, jedan od glavnih razloga zašto stvarno volim da gledam filmove u bioskopu je to što kad si u sali i gledaš film, posvećen si filmu i ništa ti drugo ne skreće pažnju. I zbog toga isto stoje nakon na početku, ne zaboravite da isključite zvuk na mobilnim telefonima. Mislim, ok, ako neka treba da proverite telefon, ako je nešto hitno, samo molim vas, smanjite brightness. E, ajde dobro, taman da odmori malo od telefona. Ja, šta ako mi je neko pisao? Ne, daj, Staša, smiri se. Možeš ti 5 minuta bez telefona. Oj, a šta ako je nešto hitno? Dobro, znaju ljudi da sam u bioskopu, znaće da ne mogu da se javim.
Ajde, samo da bacim pogled. U bioskopu pre svega treba uzeti u obzir da niste jedini u sali. Tu su s vama i drugi ljudi koji su takođe izdvojili svoje vreme, novac i imaju želju da pogledaju film. Ali eto, nažalost, nekad se desi i ovakav splet okolnosti. Ma znaš kako, prvih 15 minuta filma nikad nije ni bitno, a sad je te krenuo, pa samo ti me i nastavi da pričaš. Aha. Stvarno? Nemoj me zezati. Izvinite, jel možete da spustite noge? Ne. Stvarno? Nemoj me zezati, jel se to desilo? Pa priča mi još, otkud on sad sa Milicom? Zar nije on u vezi sa Ivom? Čekaj, kad su raskinuli? Pa kako ja to ne znam? Zašto tebi veruje više nego meni? Bez uvrede na tebe. Ma, neki ljudi stvarno nemaju da se ponašaju u bioskopima. Baš. Ne, kultura, bre. Mislim, veruj mi, nećemo ništa propustiti. Naprimer, Pedro Pascal, on na kraju pobija sve zombije. A Margot Robbie... Što si rekla sad? A Margot Robbie, ona da otkaz i osne svoju firmu. E, i Miloš Biković, na kraju dođe i bude novi Iron Man. Pa što si sad sve? Lažeš mi upravo, šta, otkud to... Znate ono kad dođe bitan moment u filmu ili kad nastane ono tišina u jednoj sceni? E pa, samo nemojte biti ovi likovi. Mrz kući! Desne skija su ovde! U bioskopu se nađu i likovi koji su komentatori. Sad i kao kaskader je ovde bio potreban. Ja ne vidim potrebu za tim stvarno. Pa Jackie Chan sam, znači polomi bar jednu nogu na snimanju. I nastavi onda. I onda ga zovu za gaz do daske da snima, onda ne može da vozi jer bukvačila ne koristi nogu. Pa da, to je i tonac, to kaže pre snimanja. Ne, ovi otač viš za statisti pričaju. Pa se to tako trči, ko trči tako? Pa Sandra Bullock ima 82 godine, trči i dalje sama, snima scene, razumeš, kroz staklo tamo, vezali joj oči onom filmu, ne, sve sama. Kažu da scenarijo nije znala. Da, udario ga je naš i on se samo malo izmako, kao izbegao je to. Pa nije, daj mi 4 nedelje treninga. Znači 4, top 5, top možda ako bi prvo kondicione radili, ja bi dostigao taj volumen mišića, garantujem ti. Mal, nasta malo, možda šta, na visini, ali ne bi se to primetilo. Znači Tom Cruise isto stoji na stolici svako snimanje, ceo film. Jeste, to bi ja uvek poštovao kad kaže tonac da ćutim, ali znači, teško bi mi bilo, zavisi s kim snimam, nekad bi morao pričati, da. Ja dosta idem u bioskop, imam gomilu ovakvih kutija sa bioskopskim kartama koje sačuvam i boga mi dosta ovakvih scena mi se zapravo jednom desilo u bioskopu. Ja. Ono sam bukvalno ja, zar ne? Bukvalno pogledaj kako isto se ponašam. Ajde, čutim, molim. Ali slušaj, ja sam istraživao pre nego što sam došao ovde i taj glumac i ja, pogodi šta? Mi smo isti horoskopski znak. Dobro, ne zanima me, ajde. I pošto je retrogradni, Merkur, to je sve povezano, to su sve neki znaci. Moram ovo da snimim. Izvinite, jel možete vratite par minuta nazad da snimim ovu scenu opet? Prekini. Hvala puno. Ćutim. Bukvalno ja. I da, mislim da već svi znamo da dok film traje, ne bismo trebali da ga snimamo. To je pre svega ilegalno. Brate, aj nemoj snimati. Aj pusti me, hoću da gledam kod kuće još jednom ovo. A nije cool. Ovo mi je omiljena scena. Mira, mali, meso. To si Kera doveo u bioskop. Poslije ću ti kupiti vodicu za mitarenje. Sedi! Tu su i oni likovi koji se stalno žale na kasi. Mislim, ova scena se nikad nije desila, ali napisali smo je. Dobar dan. Dobar dan. Ja bih pare nazad samo kartu za ovaj film što sam gledao.
Pa ne, znate, jako veliki problem se dogodio. Ja sam seo, krv film je normalno krenuo sve, međutim Ivan Bosiljčić se pojavljuje i nije avijatičar. Ja mislim, kako to sad? Baš bukvalno treba, sad tužba, šta, ne razumem. Da. Pustili ste film, ima čovek raskopčanu košulju, a nije Mima Karadžić. I sad ja nemam objašnjenja, isto ne stoji za to. Ja sam vidio možda da nije CGI ili nešto, ali... Mogu pare nazad ovi. Neo, idi taj lik! U bioskopu 2! U bioskopu 2! Nemoj. Odlično. Bonus graške. A ne, to kao Kubricka ne bi išlo tako. Pa ne, pa ne. Ja sam tačno video, ima. Jesi video? Ima istetoviran grb Manchestera na vratu. Lik. Izvini, ja, nisam se pripremio. A Sandra Bullock? Pa ne, ja sam čuo jedno metak da uvatila rukom. Nokte nije radila pre snimanja, onda bi mogla metak da uvati, razumeš? Ali... Pa čak se nije zapalio auto, to ni zapale šibicu i onda krupni plan. Kao. Pa se to tako trči, ko trči tako? A ti bolje trčiš. Pa ta. Pa zato što je vozio baj s pomoćnim točkovima celo detin. Pa nemoj me zezati, pa nemoj. Aj. Poludivce! Šta? Poludivi. Nemoj Esmeralda! Ma, neki ljudi stvarno ne znaju da se ponašaju u bioskopima. Mislim... Šta mislim? Šta ja mislim? Evo vid gibanice lepe, pa evo i... Šopska i ne znam ti ni ja. Čureći batak. Ču te u glavu, skupi sve to. Možete daj, otvori mi krasno. Moje to meso, ovdje ima vegan. Ne blamiraš me, prekini. Kakvi crni vegani, ni ovo zapad. Aj, molim te, ljubim taj da otvori taj krastavac. Niko. Niko. Milane. Dobro. Našao se. Tiše malo. Pokušavam da gledam patrolne šape. Jako dobro, patrolne šape. Odlično. Bravo, bravo. Odlično. Prekinuli ste mi Chase-a. To je bravo. Bravo, aplauz. Kupljeno. I eto, ovo je bila naša epizoda Nemoj biti taj lik u bioskopu 2. Hvala puno svima koji su glumili u ovoj epizodi. Hvala Arena Cineplex što nam uvijek daje prostor za ovakva snimanja, kao i Fanti što je sponzorisala i ovu epizodu. Pišite dole koji biste sljedeću epizodu, pošto čitamo sve vaše komentare. Ćao. Treba mi u jednoj ogromnoj posudi sloj kokica, načosi, kokice, načosi i onda preko toga preliv jedan. I Bobi što piće. Čekaj, pa to mijenja sve. Kokice, načosi, Bobi što piće, kokice, još jednom što piće, načosi. I preliv od gore. Dobro, to će te izaći 3527. E na tebe.